Meni je drago da je danas veliki broj odbornika, stvarno 41 odbornik, sa četiri iz naše grupacije opravdano odsutim, to je 45, dakle ogromna većina odbornika je dala glas za izbor ovih direktora. Ono što je takođe meni važno, to je da pomenemo uspešan rad naših javnih preduzeća i to je trebalo da bude jedno od merila i kriterijuma za izbor. Da budem skroman pa da kažem da su naša javna preduzeća među najboljima, da ja to ne kažem da su najbolji u Srbiji. I važno je da se sa tim radom i takvim radom nastavi. To je važno i odbornicima, to je važno i građanima Pirota koji su najmerodavniji valjda da dadu ocenu o radu naših preduzeća. Naše usluge su na, čini mi se, visokom nivou, pored svih problema koje imamo, kao i ostala privreda u našoj državi. Ali, eto, ja bih se stvarno zahvalio odbornicima na tom velikom poverenju. Normalno iza toga se kaže da, eto, mi ćemo se truditi, eto, ispred kolega da kažem, a to poverenje u narednom mandatu našem opravdamo. Do sad nije bilo problema u radu javnih preduzeća, nadam se da će tako i ostati, a izveštaj o radu su ta materija, ta tačka dnevnog reda na kojoj ćemo valjda konstatovati da su bili u pravu i da su odbornici ovim izborom bili u pravu i da im preduzeće nije dobro.